Situacija u Novom selu bolje je nego prethodnih dana. Pod vodom se trenutno nalaze okućnice stotinak domaćinstava. Međutim, nezadovoljni meštani plaše se svake nove kiše i zahtevaju da grad trajno otkloni opasnost od novog plavljenja. Tražimo rešenje trajno, tražimo bilo kako da se ono već jednom reši, jer preteralo je svaku meru. Kažem, godinu dana je već, nepunu godinu dana smo poplavljeni. Malo jeste se povukla voda, ali najavljuju na dolazeće opet neke kiše. Ja mislim da će ovo sve gori gore da bude. Kao i što vidite ovde, izlile su se septičke jame, izvor zaraze, tu su i mala deca. Zamenik komandanta štaba za vanredne situacije Žarko Ranković kaže da je stanje u Novom selu i industrijskoj zoni jug u susednom Međurovu znatno bolje nego prethodnih dana. Dodaje da je dezinsekciju i deratizaciju moguće izvršiti tek kada se voda potpuno povuče, a da je za trajno rešenje potrebno oko 570 miliona dinara. Ono što je planirano za ovu godinu, to je da će kolektorski sistem, takozvani vinogradi, kako se zove, biti završen. Gledat ćemo da nađemo zakonsku osnovu da preuzme grad pumpu Fripaka, da preuzme njegovu pumpu, da bi se staralo njemu da ne dođemo opet u situaciju da budu ukradene pumpe, da bude isključena struja zato što nije plaćena električna energija i stalno će se održavati ovaj sistem pumpne stanice kod kompanije Shin Von, Jura i LMB Soft. Zbog subotnjih padavina javio se novi problem u selu Trupale gdje se izlila Nišava. Međutim, u gradskoj opštini Crveni krst kažu da se voda polako povlači. Iznenađujuće visoki nivoi vode bili su i u centru grada, ali opasnosti od bilo kakvih izlivanja nije bilo. Tako je bilo i prošle godine isto ovo vreme. Prilivalo je ovaj deo. Sinoć smo gledali, ja i moj drug, oko 12 sati smo stajali tu. Da, ovo je stvarno... Nemam reći. 70. godine, 80. bile su i veće vode, ali sad je isto dosta ovih dana. I vodotokovi drugog reda su u opadanju. Kutinska reka se povukla i više nema rizika. Stanje je stabilno, ali su u Niškoj banji boje da prilikom sledeće veće kiše ne popuste bedemi koji su na Kutinskoj reci sada oštećeni. Stanje je bolje i u Ruzveltovoj ulici u Niškoj banji gde je bilo ugroženo desetak objekata. Prokopan je kanal kroz koji otiče višak vode.